Shakespeare festival jedinstven je kulturni događaj koji je prošle godine Evropska mreža festivala izvanično uvrstila u listu najznačajnijih na starom kontinentu. I ovogodišnji, sedmi po redu, Shakespeare festival je organizovan pod pokroviteljstvom osiguravajuće kuće Unika osiguranje, koja je u Vili Stankoviću Čortanovcima upriličila najavnu konferenciju festivala. Čast nam je što Shakespeare festival, autentični praznik kulture i pozorišta, već sedmu godinu raste zajedno sa Unika osiguranjem. Podrškom ovom festivalu, ali uopšte ulaganjima u kulturu i umetnost, Unika ostaje dosledna pravim vrednostima. Sam Shakespeare je rekao da je vera u radost gotovo ista kao i sama radost. Zbog toga nas raduje što je posle dugo vremena Shakespeare festival upravo taj koji među prvima otvorio svoje kapije za sve posetioce i za sve ljubitelje i poklonike pozorišne umetnosti u Srbiji. Jedinstveno od svog osnivanja Shakespeare festival neguje stvaralaštvo najvećeg dramskog pisca na svetu. Ove godine, možda više nego ikada pre, upravo zbog okolnosti u kojima svi živimo i radimo, će to na jedan novi način doneti vreme u kojem je Shakespeare pisao, stvarao i igrao svoje predstave pod otvorenim nebom, kao što će biti ovoga puta u velelepnom zdanju Vile Stanković. Ovaj tradicionalni festival posvećen najvećem svetskom dramskom stvaraocu od početka se održava i uz pomoć i podršku pokrajinske vlade, opštine Inđija, Ministarstva kulture, grada Novog Sada i MTS Telekom Srbija. Ispred institucija koje su podržale ovaj događaj na konferenciji su govorili Dragana Milošević, pokrajinski sekretar za kulturu i javno informisanje i Vladimir Gak, predsednik opštine Inđija, a program sedmog Shakespeare festivala najavio je Nikita Milivojević, direktor i osnivač festivala. Meni u stvari sada vrlo drago što sam uopšte u situaciji da mogu da najavim Shakespeare, sedmi Shakespeare festival. Sve je toliko bilo neizvesno da činjenica da smo ovde opet u ovom predivnom ambijentu, da program postoji, da smo pokrenuli sve ono što podrazumeva festival kada je pred otvaranje, je dosta značajna. Nekako imate utisak da postoji neka nada da će stvari doći u neku ravnotežu. Upravo zbog svega toga, ja sam sad rekao na konferenciji za novinare da ovaj plakat koji smo napravili ove godine je asocirana na jednu mogućnost da nekako smo želeli, ali nismo bili sigurni da li ćemo doći do ovog festivala sedmog ili ćemo ga morati otkazati, kao što je hiljade sadržaja nekih kulturnih otkazivano širom sveta. Pa ovaj Shakespeare je vrlo onako zadovoljan, malo namiguje i osmehuje se, malo smo se provukli i drago nam je zbog toga. U skladu sa tim je i bila potreba da možda repertoar promeni svoj koncept. Naravno, ne možemo više imati internacionalne trupe i predstave, ali možemo imati nešto što će doneti vedrinu i neku radost, kao što je u naslovu ovog festivala. Pokušamo ponovo da vratimo osmeh publici na lice. Tako da će u izboru predstava sve biti komedije ove godine. Ono čime ćemo otvoriti festival nije predstava, znači nije komedija, i to je jedina ovakva ekskluzivnost, i to je jedino što smo zadržali od planiranog programa praktično. To je projekat koji zovemo Beethoven i Shakespeare. 250 godina je od rođenja Beethovena, ceo svet je ove godine se spremao da obeleži da to bude godina Beethovena. Ispada da ćemo mi u moru tih otkazanih projekata preživeti sa nešim malim koncertom Gudačkog kvarteta Beogradske filharmonije. Mi smo obično prikazivali ovde filmove na našem festivalu velikih reditelja koji su bili inspirisani Shakespeareom. Ali malo smo govorili, malo se zna da i veliki kompozitori su takođe imali inspiraciju u Shakespeareovim delima, pored opera, baleta, koji su sada već na repertuaru svih velikih kuća operskih. Beethovena toliko nema, ali u njegovim beleškama postoje indicije da je bio inspirisan Hamletom. Napisao je sonatu klavirsku, inspirisan Burom. Napisao je uvodnu uvertiru za Koriolana. Znači, postoje te neke dodirne tačke i
naš gudački kvartet će svirati nešto gde su ti spojevi negde očigledni, zanimljivi. Tako da će to koncertno veče biti u stvari pravo otvaranje festivala ove godine. E sad dalje sledi ceo ovaj niz komedija. Prvo ćemo krenuti sa Kako vam drago, jednom od najčuvenijih i najpoznatijih komedija Šekspirovih. Ona je premijeru prošle godine imala na Nišvilu, na jazz festivalu, tako da je to jedna u stvari jazz komedija po Šekspirovom Kako vam drago. Onda naši prijatelji iz pozorišta i Šapca igraju dva viteza iz Verone, isto jednu zanimljivu komediju. Ponovit ćemo jedan program koji je naišao na izuzetnu pažnju prošle godine. Taj program smo zvali Moj Šekspir. Naši poznati glumci su, igrajući Šekspira, naravno imali neka svoja razmišljanja na temu Šekspira, izabrali su neke svoje monologe, pričala su nam ovde čak i neke svoje anegdote sa proba. Tako da je to bio ne predstava, ne mogu da kažem da je bila predstava, bio neki talk show, ali bio toliko neposredan i toliko zanimljiv da smo odlučili da sa nekim novim gostima ga ponovimo i ove godine. Pa praktično, kao i svake godine, meni je uvijek drago kada ovde sa Sonjom sedim i možemo da imamo i tu vrstu podrške. Stalno to doživljavam kao neko osjećanje kako je pozorište i uopšte umetnost morala da ima jedan kontinuitet u smislu, jel, ni Molijer nije mogao da radi sve ono što je radio, da nije imao podršku Luja. Tako da to doživljavam kao jedno prepoznavanje potrebe da jedni drugima smo važni, da smo uspešniji jedni sa drugima na neki način. Za podršku dugogodišnjih partnera, među kojima je Unika osiguranje, ovogodišnji Šekspir festival će biti mesto na kojem će se širiti vedrina i radost i biće mesto sigurno dobre zabave upravo kroz ovaj jedinstveni spoj muzike i komedija. Svima nam je potrebno više osmeha, više optimizma, dobre energije, a kada se sve to nađe na jednom jedinstvenom mestu u okviru Šekspir festivala, sigurni smo da će ta radost u koju verujemo pronaći put do svoje publike.